Majka Marka Miljkovića je otkrila kako gleda na sve to što se desilo između Lune i Marka u zadruzi, kako sinoć, tako i proteklih dana. Iskreno, ja sam se razočarala i otučena sam. Nemam snage da izađem iz kuće ni iz dvorišta. Mnogo mi je teško. Teško mi je što je uopšte došlo do toga da se oni smuvaju, što se kaže danas. Od muke i da se ne smejem. Stvarno nisam očekivala tolike svađe. Nisam ispratila to oko hrane, ali sam gledala Milana i ugasila sam televizor. Vidim samo da ne funkcionišu. Što se mene lično tiče, ne moraju ne funkcionišu, jer te njihove svađe ne trebaju nikome. Njihova svađa se ponovi 300 puta. Preterali su, što je mnogo je. U situaciji sam da kažem da je Marko mnogo dao sebi, da bude sve u redu sa njom. Ljudi ovde govore da takvog Marka ne poznaju. On je tip koji radi svoj posao i to je to. Ovo je stvarno mučenje. Ne znam ni kako da nazovem njihov odnos. Eto, bolesno je, rekla je Nedeljka, koja nije želela previše da duži razgovor, ali je otkrila da li bi nešto poručila Luni. Kada bih mogla da pričam sa njima, tražila bih da oboje budu tu. Ne bih joj ništa poručila, ne bih ništa konkretno da pričam o njoj. Stvarno me je pogodilo, zaključila je Markova mama za naš izvor.